Najveći deo sredstava, nešto više od 150 miliona dinara, je za nova ulaganja. Tu su dodatna sredstva za prvu fazu pripremnih radova na izgradnji otvorenog bazena, zatim druga faza rekonstrukcije ulice Lava Tolstoja, uređenje dvorišnog dela naselja Senjak oko zgrada. Opredeljena su dodatna sredstva za vađenje cisterni u ulici Moše Pijade. Počet će se sa prvom fazom uređenja puta prema selu Vlasi. Dodate su sredstva za drugu fazu rekonstrukcije zgrade muzeja. Za jedinstveno upravno mesto, malo nam je bilo sredstava u prošloj godini, zatim za redovno održavanje puteva dodato je 20 miliona dinara, godišnje izdvajamo oko 50, izvornim budžetom opredeljeno je 30, sada dodajemo još 20 da bismo mogli da sprovedemo javnu nabavku i završili redovno održavanje godišnje. Zatim 16 miliona je opredeljeno za projektnu dokumentaciju, otvoreni bazen sam rekla komunalcu i ono što je najvažnije je po projektu novo odobrenom u IPA programu u prekograničnoj saradnji sa Bugarskoj. Dobili smo, znači, prošao još jedan projekat i krenut će se sa rekonstrukcijom stadiona gradskog i tu smo opredelili sredstva 7 miliona i 484 hiljade avansna sredstva donatora, a preostali iznos, znači, mi predfinansiramo i 15% našeg učešća, negde oko 40 miliona ukupno je opredeljeno u budžetu za ovu godinu.